Ajde, gonc. Kako vam je to razgovor? Ti čuš ovo što mrsi, ne znaš? Ali tak je na mene malo prije. Šta ti to znaš? Mrvi, ti je pika. To ću samo... A čuj nju sad. Te trebalo snimat, Marko? Pa snima. Pa ne slikat, nego snimat. Snima. Jeste lezbe oba dvije. Sad što opet malo okrenuti ipak i oči, a ipak je znate želi jače. Ili hoće pobjeći. Neće. Jer pa ona pusti tako, a Šimra oslobodi tako i mene pusti, Marka ne. Pusti da ju, ja znam da ona hoće pobjeći, ali me pusti dok ju lagano držimo, čim ju pustim gas. Kako si kurca na mene dere, što te Pa ne, pitao? mene zanima kaj si oni razgovaraju, sama se čekaj. Ja bi se vjerila ti zajebavaš. To ti rekao. A Vanja veli, baravica je jedna neodgojena. Neka ti crveno uputa će mi. A glasno vi...